Повод за ову конференцију јесте кривична пријава коју сам данас поднео против чалника локалне самуправе. Ја би овом приликом прочитао ту кривичну пријаву и видет ћете на шта се он односи. Кривична пријава против Владана Васића, председника Општине Пирот, Милана Поповића, председника Скупштине Општине Пирот, Бранислава Костића, директора дирекција за изградњу, Владана Пејићића, званог Пикси. Због кривичног дела принуде из члана 135 кривичног законника, угрожавања сигурности из члана 138 и повреде слободе говора и јавног иступања из члана 148, јер су одборнике Скупштине Општине Пирот узнемиравали и претили у телефонским разговорима. Слали оценјујће претеће СМС поруке како би их принудили да не подпишу или повуку подпис за сазивање ванредне седнице Скупштине Општине Пирот. Такође, све горе наведено учинили су и њима близким лицима, сродницима и на тај начин угрозили сигурност одборника и забраних представника грађана на изборима и на противправан начин угрозили њихову слободу говора и јавног иступања. Нажалост, ео, имамо један потпуно нежељени ефекат у легитимној политичкој борби против актуелне власти. Ради се о ванредној скупштини које смо заказали за суботу у 10 часова. Ја овом приликом позивам све одборнике поново, чак и одборнике владајуће већине, да дођу на седмицу као и вас новина. Надам се да ће престати са овим, да тако кажем, претећим порукама и да ће апсолутно до почетка седмице, а и само трајање седмице претећу на један демократски и примерен начин у смислу вођења политике. Седмице ће бити свакако. Јуче је поделен материјал, тако да не би требало да се одржавање седмице не одвијемо.